13. juna u Domu umetnosti održan je koncert mladih violinista, učenika Srednje muzičke škole iz Subotice. Svi su đaci profesora Miloša Nikolića i radi se o vrlo talentovanoj deci. U Kanjižu uvek dolaze sa radošću. Pa ja mislim da je ove jedno sigurno 6-7 godina, ako se ne varam, da su mi ovde. Možda sam pogrešio sad, možda koje godine, ali otprilike tako, ovo je već jedno treća generacija s kojom ja dolazim u Kanjižu. Ova se ranije počela tako što sam ja prvi put došao ovde i držao jedan kurs i posle te godine nekako nam se svidelo pa dolazimo svake. Tako da se zahvaljujem i organizatorima pre svega na ovom koncertu i domaćinu zaista. Mi užijemo svaki put kad dođemo ovde, inače uslovi pre svega za rad kad se drže neki kursovi su ovde fantastični, baš zbog tih prostorija. Na kraju krajeva i deca vole da dođu i ozbiljan je standard rada. Tako da kažem, već jedno 7-8 godina, ovo što kažete, već jedna tradicija, a ipak kad bude neki jubilej od 10 godina, da dođemo sa cijelim orkestrom. Nikola Blažić, Boglarka Orto, Maja Nimčević i Kristina Matković imali su odličan nastup i izveli su klasične komade za violinu. Nikola Blažić iz Novog Kneževca je rano počeo da se bavi muzikom. U Novom Kneževcu sam počeo i ovaj profesor Miloš Nikolić mi je i tad predavao jednu godinu i sad kad sam došao u srednju sam opet kod njega u klasi i baš je lepo i stvarno trebamo imati privilegiju da budemo kod njega u klasi. Pa planiram da nastavim dalje na akademiju, sad ne znam da će to biti inostranstvo ili će ostati ovde, ne znam gde me život odnese. Deca su divna, talentovana, ali za uspeh je neophodan i naporan rad. Reči su profesora koji je i sam svirao na kanjiškom koncertu. Talenat je ovde zaista mali. Jako mali. Ova deca su izuzetno talentovana, ali to ćemo staviti sa strane. Samo je rad u pitanju, zaista. Ozbiljan rad. Možda svi misle kad se bave svojim poslom, ne znam, izađu deca, sviraju ili ja ili neko ko se bavi sa muzikom. Ne, to je ozbiljan trud. Ozbiljan rad, ozbiljno svoje ulaganje, ozbiljna energija. Svako to dete vežba najmanje po 5-6 sati dnevno. Usto ide u školu, bavi se sa drugim stvarima. Znači, ako uzmete u obzir da su oni sad već jedno 15-16 godina, pa i 13, zamislite kada je dete 7-8 godina, pa mora da počne da svira svaki dan od 2 do 3 sata. Pričam sad o moje klasi. Ne kažem da je to svugde primarna stvar, ali kod mene jeste. Znači, ovo je ozbiljna priča, mnogo se trude, talenat. Ja vidim kad neko već ima sluh, to je ono bogom dano, znači već je talenat, ne može svako da se bavi sa ovim. Ali je samo trud u pitanju i ozbiljan trud i ozbiljan rad, što se danas i čule, evo, mislim da ste si uživali koji ste bili. Koncert mladih violinista u celosti emitujemo 28. juna od 10 sati prepodne i od 17 časova posle podne.